Veoma oprezno kreću jedni i drugi. Brže golmane, brže. Vrlo rizično odigravanje u svom 16-tercu. Ne,
gotovo svi igrači su na polovini Petrike. Ali za sada ne uspevaju ni jedni ni drugi da ozbiljnije ugroze gol protivnika. Odličan pas, odličan pas. Još uvek je veoma opasan. Evo jedan i prvi, rekao bih, organizovani i veoma, veoma lep napad domaćina fudbalskog kluba Petrika. Spartak u napadu. Dugačak. Dugačak i jak pas i nije se to moglo steći. Istom stadionu vreme je bilo pakleno. Bilo je skoro 40 stepeni, rekao bih, nehumano za igru. Ne samo za igru, bilo je nehumano i za izaći napolje, a kamoli za igru. Offside. Ajde,
Sviđa mi se kako razmišljaju ovi mladi igrači. Videlo se da ne može s ove leve strane da uradi ništa, da su dobro pokriveni i odmah je prebacio napad tamo na desnu stranu. Deca odlično razmišljaju. Da, mislio sam da je ovo faul za korist Petrike, međutim, verovatno nisam dobro procenio. Prvi pokušaj Spartaka prema golu Petrike. Lopta je otišla preko gola. Spartak igra oprezno, polako kombinuju. Evo još jednom pokušaj dugim loptama da se uposle brzi napadači, nisu uspjeli. Petrika je dobro postavio liniju za offside. Odlično to ovo momci radi, odlično. Saradnja sa golmanom. Za malo. Gledam, gore smo u
Čovječ, on je u dve utakmice bio najbolji igrač. A on je bio najbolji igrač u dve i u Budimpešti i ovde je bio najbolji do tog momenta. Mogu uvatiti. Mogu uvatiti. On ih izbasi. Spartak uporno pokušava dugim ili poludugim loptama. I evo gotovo svi igrači su na polovini domaćina. Osim golmana Spartaka. I vidite kako oni polako, polako to kombinuju sigurno. Lopta od noge do noge. Gotovo uspavljujuće. A onda odjednom sevne neka poluduga ili duga lopta i... Jedna lepa prilika za domaćine. Ostala je neiskorište. Korner. Prilično lepe prilike, lepe šanse. I evo, prva prava prilika za Spartak. Zašto tako polako? Zašto tako polako? Samo bovi. Ovo je bilo sumnjivo. Činimo se da je
jer je Spartak bio u opsajdu, sudije to nisu signalizirale. Petrika u napadu. Da vidimo. Napolje je dosta toplo, ali još uvijek čini mi se da je sasvim dobro za igru, gotovo idealno, bez vetra. Temperatura po nove proceni je tu negde oko 31 stepen, dakle, sasvim. Sasvim dobro za igranje utakmice. Obe ekipe igraju i grade svoje napade na sličan način. I evo sve bliže i bliže smo golu Spartaka. Zapravo prema golu Spartaka. Bilo je ovo blizu. Ovoga trenutka sude je odredio malu pauzu. Igrači moraju malo da se osveže. Thank you.
Stvarno. Mora se brže igrati, po meni mora se puno, puno brže igrati. Morača, gledaš li ovu utakmicu? Pozdravlja te tvoj drug iz Novog Sada. U jednoj ruci kišobran, u levoj ruci kišobran, u desnoj kamera. Nije lako snimanje. Sunce ide direktno u kameru. Ali nadam se da vidite sve ono što je potrebno i da ja uspevam da snimim sve ono što je najvažnije. Trudim se. Trener Petrika savjetuje svojim igračima da ubrzaju loptu. I meni se čini da se mora igrati mnogo, mnogo brže.
37. 38. možda čak i 40. minut. Spartak vodi 1-0. Petrika svoje šanse nisu iskoristili, umesto da bude najmanje 1-1, sada je 1-0 za Spartak. Naravno, ima još dosta da se igra. Ima jedno 5-6 minuta do kraja prvog poluvremena i onda celo drugo poluvreme. Nadam se da će Nemanja Petrika, njihov trener, promeniti krv i krvotok ovih igrača, da malo brže igraju. Mora se brže igrati sa ovakvom igrom. Teško da se može bilo šta uraditi protiv Spartaka. Evo, vidite kako prema lopti idu. Kao da nemaju volje da igraju. Opasna situacija. I da li je ovo moguće? I da li je ovo moguće, momci? Kad ste sinoć legli, a kad ste jutro sustali? Kad se ne iskoriste svoje prave šanse i prilike kao malo pre koji je imao Petrika, onda to može biti veoma nezgodno. Tako se gube utakmice. Ali nadam se da će ovi momci skupiti snage i popraviti svoju igru, koncentraciju i da će na kraju slaviti. Vidit ćemo. Thank you.
Paris i Real Madrid su pobedili. Nismo! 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 Da li bodo uvijek? Teško je vreme, sve to može. Ovo je momak ovde što ga vidite. Sedmica, levo krilo. Strašno brzo okretan, dobar igrač. Biće od njega pravi šampion. Udarac ka golu, malo nesretna intervencija golmana Spartaka. I za malo pogodak ostaje 1-0 za Spartak.
dosta je visoka lopta bila i sunce išlo, čini mi se, direktno u oči. Vidite kako Spartak igra. Dosta brže u dodavanju, kratki pasovi. Sigurni pasovi. Pa me evo ga sam, i dalje sam. I dalje sam. Pogledaj mali tu, ostao tamo, evo još čini. Pogledaj, znaš kada je trebao dobiti lopu, Jutić? Mislim da ovi mladi fudbaleri Petrike moraju više da rade na prijemu lopte. Na izgled, lagana i bezazlena lopta, za njih je to problem. I evo upravo ovoga trenutka sudija, glavni sudija ovog meča, otvirao je kraj prvog poluvremena. Spartak vodi sa 1-0. Stop!
Dragi Nemanja, ne znam šta si im radio, ali... Odmah kažem, nemoj tu. Ovo je nešto sasvim drugo. Nemoj tu, sinje, nemoj tu. Kao da su se momci probudili. Nemoj tu. Kripi kod prijema. Ne samo da škripi, nego vrišti. Deco, morate raditi više. Slušati svoga trenera. Utisak da će ovo golman odbraniti, ne znam zašto.
utisak zna da vara, osjećaj zna da vara. Jako precizan. Udarac. Spartak vodi. Bravo, majstore! Sa 2-0. Bravo! Zustavimo, Zoki, zustavimo! Ništa!
Traži je, Mito, traži je. Tako je, tako je. Tako je. Okay.
Nova izmena igrača u Spartaku. Daleko su odavde, ne vidim brojeve, tako da vam ne mogu saopštiti ko je ušao, a ko je izašao. Bolje barataju loptom. Kad je ti Spartak? Imaju i bolji prijem lopte, brže dodavanje. Bolje se kreću. Igraju i bez lopte i sa loptom. Na kraju krajeva i ova dva gola prednosti. Sasvim stvaraju realnu sliku. Onoga što se trenutno dešava na terenu. Mlade i kadeti Petrike su imali svoje prilike. Da su postigli bar jedan gol, mislim da bi priča bila sasvim drugačije. Krenuli su Petrikini igrači na početku drugog poluvremena. Agilnije, organizovanije, brže, lepše. Međutim, evo, stali su. Možda neko treba da im kaže da Spartak vodi. Sudija bi morao da ubrza ovu igru. Petriki. Nekako mu
da lopti, ali odmah vidim. A odmah vidim, ubio. Ubio, a ovo ne znam što je. Ubio da lopti. Loš prijem lopti. Dakle, sve je do prijema lopti. Tere nije toliko loš. Mora se i može se mnogo bolje. Ja, da se ga, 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 da se ga
Ovo je nezgodna pozicija za snimanje. Metara kad ne treba. Jebote, dragi Bog. Ti bre u pičku materi, više ne mogu da čuva. Krene pa se vrati. Ako je? Njegova sam ovdje. Same da vete, ej! Ako na hladeš, nema to ovdje. Može mali, može mali, može mali, može, može, preskače, može! Evo je! Odlično, odlično! Evo je, meskim levo! Ne, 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 ne,
Samo bi išao s računicu, kad niko tamo da buđe, ako mi polomio bi mi bi nazivati se dodaju, šta mu ti pokazuju. Pa pola njih ne zna šta mu ti pokazuju. Kako se koji to odnije kudu se povedi od toga? Tako kojeg od kino odnije kudu? Tuži mi to pokazuju. Zašto stvari gdje ima tvoje cijelo? Kako se koji pogledi kolo? Izađi! Izađi sad! Gora prva! Evo naša! 90 minut penal za ove golmane. U 92. mani penal. Znači ne možete da... Ovo dečko se nije radilo. Najbolje mi radilo što kako znamio. Tako je! 92. ga pin. Ovo je li vre neki crncene? Crncene stečko. Mi ćete sam. Bilo za kuru na dini sese napolje. Sad to nije moglo brže. Vidiš, igrač dolazi ka tebi i ti onako inertno ideš prema loptu. Aj, ne mogu da verujem. Šta imate protiv tog golmana? Fantastično brani. Ja snimam celu utakmicu, ni jednu pozitivnu reč niste rekli ni za jednog igrača i za trenera, stalno negativno. Po vama je on dobar. Recite mi koji bolje, onaj prvi ili ovaj sad? Hajte jednu pozitivnu, molim vas, to su deca. To su deca, pozitivnu jednu, molim vas.
pozitivno što izađe na 30 metra, to je pozitivno. Držite predavanje ovde ljudima i samo vi govorite. I to sve negativno. Pa ovo, bravo, pa idite do dole pa budite trener. Pa ja jesam već trener, u tome jes problem. Pa onda bi trebalo da ćutite. Budite trener na terenu, a ne na tribinama. Ja ne govorim to što ga mrzim, ja to gledam fudbalski. Negativni ste, gospodine, više ne mogu da slušam koliko ste negativni. A moram vam reći. Ja znam kad je nešto realno da to... Svi bi mi hteli da je drugačije, ali nije tako. Izvinite, morao sam da reagujem. Malo pre ste videli ovaj čovjek pokriven sa belom majicom. Kaže za sebe da je trener. Od početka utakmice ni jednu jedinu pozitivnu reč nije rekao ni za jednog igrača. Prosto sam bio isprovociran da mu odgovorim. A vama se naravno, vi koji gledate ovo i koji ćete gledati, izvinjavam. Ipak su ovo deca, deca koja uče. I treba da uče od svojih trenera, a ne od trenera sa tribina. Koji nemaju meru. Odlično! Odlično! Završi! Završi! Dobro!
Goremo! Ode! Po meni nije penal. Sada ćemo da vidimo vršac. Eto, ovo je moj vršac koji bude. Evo, nema gola zato što nije bio penal. Nema gola. Ma jok, ma nema gola. Ma kako penal. Var sistem. Bravo, pa u bazen. Sad je samo koncentracija. Evo, ma nema gola. Samo koncentracija. Evo. Bravo. Samo koncentracija. U svemu opštoj životu, pa čist gola. Da kažem ja za malo, a? Molim. U četiri, I evo, dame i gospodo, u 93. minutu Spartak dolazi i do svog trećeg pogotka. I ovim golom utakmica je završena. Petrika Spartak, kadeti, treće kolo, 3-0. Nemanja Petrika. Pozdrav sudiju, naravno, ovo će biti poneka primedba. Sve u svemu, Spartak je bio bolji.